Da. Svi čute, žena, to si videla. Da, i niko... Nikome nije, znaš, nikome nije dobro bilo. Ja želim ti... tako da izađem. Znaš, kakva si bila? Da se dovedem, da budem... Ono je bilo... Ženo... Znaš, koje... znaš šta je se u meni bilo? Svađa. Ja mogu to da zamislim, ali znaš li ka... Ja mogu da znam za ono što si ti meni pričala, šta si radila, šta si gledala, kakve si nervne slomove imala. Znaš, sve ono što si ti meni pričala, ja znam. Ja mogu da znam i sada, kako se osjeća, sve razumem. Ali, ono kakav je tvoj stav bio, to je to. To sam ja. To si ti. E, to volim kod tebe. Ček da to beš. Okay. Ima, puštam se. Nisam tako, niko ono, nije rekao. Polako. Niko nije rekao, ali kažem ti da mi je mnogo ono bilo tvoje, kad si ušla, svi se pokončili. No dobro, nebitno to, nego ja bih voljela da dođem u to stanje. U to stanje, pa ne znam, šta se osjećala? Ja to sad ne bi, mene sad psihijatar moj da pita. Ana, šta si ti tad osjećala, ja ne bi znala. To nikad nije... Ali možeš li da mi kažeš taj dan kako si se osjećala, kad znaš da treba... Uzbuđeno je, ulazim. I ceo dan mi je prolazio u sudu, daj spremi, pola stvari, organizacija. Baš sam kasnila u svemu, sve je bilo navrat na nas. Da. Znači, noš, bukvalno u... Da ne stigne, da... 100 stvari. Jebate. Onda sam tamo otišla. A nama kuca ovde, znaš ono, svako ulazi uz neku pesmu. Srce, to sam čula poslije. Tuk, tuk, tuk. Kako su stavili srce. A trebala je moja njegova pesma. Od... Sad mi ne znamo ko će ući. Ti i ja, od bre... Ti i ja... Ti i ja... Mi smo mnogo to... Jel ta? Nije. Kako? Nema, mozak. A što bila Luana? Ovej... Ti i ja... Kako Mirza, ide? Bre. A Mirza? Da. A kako no ide bez? Pa su me onda, znaš, pre toga zvale drugarice, porodice, pa sam ja tu bustovana bila. Znaš i šta a, ljuta, je to bilo? A ljuta, besna. 100 miliona, samo da uđem da vidim, to je bilo. Samo da uđem da ugledam to. Da ugledaš da vidiš šta je to zapravo. Da ga pogledam i da vidim reakciju, to mi je bilo. Tako si ušla. Samo da ga pogledam i da me on pogleda i da vidim. Ti ulaziš onako druže, jel imaš... Jel imaš srama i stid? I dođemo sad ovde, nema ni ničega. Nema ničega. Srama, ni obraza. Samo si potvrdila zapravo ono što si htjela da potvrdiš, zapravo ono što je bilo na ekranu. Ne, nisam ja ovo očekivao. Ne, nego ono što si videla na ekranu. Ti si videla na ekranu šta se dešava, ti si ušla ne, i potvrdila. Potpuno je drugačije od onog što sam jela. 300 puta gore. Gore? Zašto? Zato što mi nismo videli, mi smo videli to. Mi smo videli izolaciju, mi smo videli ovo. Da, znači. Ništa niste videli. A ti si sve videla, zato ja pitam. Ja ti realno ni sad ne vidiš, ti ni sad ne vidiš, vidiš ti sve. Ali kad on joj izađe tamo napolje, ti ne vidiš. To hoću da kažem. Da, ali opet. Ali opet, no to ne, je... Ne, mene to... A ti, to je završeno, jasno. To je prošlo. Sve što se desilo, to ti kažem, prošlo. Samo da, gledaš... To me je prošlo. To te je prošlo. Da, samo opet, šta će doći. Nemam više emociju... Tu. Njega kao čovek, kao ljubavnog partnera tog, da mi sad nešto, da sam ljubomorna, da mi tu neki... Meni je sad više da... Sad se meni se probudilo ono... Čekaj, bre. I znam šta, bes. Mene ćeš da sjebeš. Da. Mene ćeš da napraviš. Eto, to već... To znam, i to je najlepši osjećaj kod žene tad, iskreno. A pritom, mogu da pričam. Čak. I to ne mogu 100%. I više volim to... Da. ...nego ono. Ja, naravno. Kod tebe, sad. Dobro, i to mi je drago. Preemotivna, pa ne. Jesam, da. Ali me ne... šta me nervira? Nećeš ti meni, sad ću da ti... Da, a nego me nervira kada od tog krenem da pričam, kad mi knedla, pa bi onda ili kad se lepi ovde. Da, pa mi to me tako, kad bi to još prevazišlo, ali ne to, nema šanse.
Lađo! Evo ovdje. Ajde, ide na pote, ako mi mogu da neće ti brkam po stvarima, majka. Evo, našla već, sačka janče. Daj mi da popušim i da spavam, slaki. I ja isto. Daj mi poručinu. Hledno nije potreba. Ja moram malo. Ja sam mi rešao. Volite, Bukarica, jer mi...